Grupa za zaštitu od nasilja i diskriminacije Ministarstva prosvete u saradnji sa Incest Trauma centrom razvila je obrazovne pakete pomoću kojih nastavnici treba da upoznaju osnovce i srednjoškolce sa seksualnim zlostavljanjem, kako da ga prepoznaju, spreče ili prijave. Međutim, ovi obrazovni paketi naišli su na osudu pojedinih nastavnika, direktora škola ili organizacija, čiji je stav da se pod velom nasilja uvodi sodomija u dečije glave van znanja roditelja i javnosti. Da li se kroz te lekcije iz 11 predmeta zaista promoviše pornografije ili sve ono što deca ne bi trebalo da znaju u određenom uzrastu, ili i dalje u Srbiji postoje brojne tabu teme? Pitamo ovoga jutra Biljanu Lajović. Ona je iz Ministarstva prosvete i doktora Bojana Cakića, on je iz Centra za brigu o porodici. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Šta je motivisalo ministarstvo da pokrene ovakav projekat? Ministarstvo je motivisalo u stvari istraživanje i ono što mi inače radimo kao ministarstvo. Kad smo se bavili vršnjačkim nasiljem, kad smo počeli da se bavimo faktički, mi smo prvo radili istraživanje. Naučno zasnovano, profesionalno urađeno, dobili relevantne podatke i na tim podacima bazirali dalje korake. To smo radili sa digitalnim i bilo je prosto prirodno da kad dođe na red, prosto mali je broj ljudi, da radimo kad je reč o rodno zasnovanom nasilju, odnosno seksualnom nasilju. Mi smo uradili jedno veliko istraživanje koje je obuhvatilo čitavu Srbiju, rađeno je po svim principima naučnog istraživanja, sad da ne elaboriramo to dalje. Kad smo dobili rezultate, oni su bili zaista onako... Koji je vaš zaključak po osnovu tih rezultata? Upravo to hoću da vam kažem. Rezultati su bili u stvari zabrinjavajući. Prvo, vi imate podatak da 4 dece je doživjelo neki od oblika seksualnog nasilja. 4 na 100, znači... 4 od 100. Pardon, 4 u jednom odeljenju. Imate dece koje su doživjela neki oblik seksualnog nasilja. 4 u jednom odeljenju? 4 u jednom odeljenju od 30. Da 4 poznaje nekoga ko je doživeo nasilje. Na dečijem uzrastu to obično znači možda jeste i to dete, ali nema hrabrosti još da to izgovori. Sljedeći podatak koji je za nas bio zabrinjavajući je taj što od one dece koje su doživela seksualno nasilje i obratili se odraslima, 2/3 odraslih nije ništa uradilo. Zato što je verovatno bilo zbunjeno, uplašeno i sad da ne ulazimo u analizu. Sljedeća stvar je da je to istraživanje koje je rađeno i sa odraslima i sa decom pokazalo da polovina dece nije imala nikad priliku ni sa kim da priča o toj temi uopšte. Znači, mi smo se našli u situaciji da nama podaci koji su dobili govore da deca o svemu tome jako malo znaju, da kad se obrate odraslima, odrasli ne znaju šta da rade s tim i gde smo onda mi. Ništa se to ne razlikuje. Ti podaci se ne razlikuju od proseka, na primjer, u Evropi. Tako je gotovo svuda. Čekajte, 4 dece prosečno u jednom odeljenju. Tako kao što ste rekli. Pa to je ogroman broj. Normalno da je ogroman broj. To je nedopustivo. I sve to sad što ste izgovorili je u stvari i nama bilo nedopustivo i mi smo smatrali da kao sistem moramo da imamo odgovor. Mi moramo da radimo korake koji su zasnovani na pokazateljima, profesionalno dobijenim, naučno dobijenim. Znači, to nije istraživanje koje je urađeno ad hoc, tek tako. Dobro osmišljeno, promišljeno, realizovano i stručno, potpuno stručno urađeno. Dobro, ali onda ste dobili optužbu za to što su radili, da vi u tim svojim paketima promovišete pornografiju, da promovišete sve ono što deca ne bi trebalo da znaju u određenom uzrastu. Ja ne mogu zaista da se pored najbolje volje i uvažavanja različitih mišljenja saglasim sa tim, jer to prosto ne odgovara istini. Sa druge strane, meni je uvek zanimljivo to kako neko zna šta se tamo iza radilo. Znači, mi imamo pakete koji su urađeni, pakete koji su radili od 30 ljudi, njih 20 rade u školi, bilo kao nastavnici, bilo kao stručni saradnici. Ostali ljudi su ili lekari ili stručnjaci koji se bave reproduktivnim i zdravljem žena uopšte. Znači, potpuno je napravljena jedna stručna, dobro zasnovana, promišljena priča koja sada daje materijal da dalje može da se radi sa decom. Nastavit ćete, da. Doktore, vi ste iz Centra za brigu o porodici. Ovi podaci su veoma alarmantni koje smo čuli sada. Da li je za vas nešto sporno u ovim obrazovnim paketima? U samom naučnom istraživanju ništa nije sporno, s tim što definicija sama seksualnog nasilja ne podrazumeva samo seksualni odnos, već razne druge kontakte, dodire i tako dalje, da bi gledaoci znali, to je vrlo važno. Tako da u samom istraživanju nema mnogo spornog, uradili su ga profesionalno, ali u tumačenju rezultata
i naročito u preporuci ovim obrazovnim paketima i tekako ima sporno. Šta je sporno? Sporno je to da, prvo da kažem, sa strane porodice, koja je osnova ćelija društva, koja je osnova za borbu protiv bele kuge, koja je primarna strategija našeg ministarstva. Znamo sve to, dobro. Se porodica ovakvim merama razara. To je osnovno. Čime se tačno razara? Čime? Evo recimo, pročitaću vam šta piše u tekstovima na 455 strana, izvučeno iz tih tekstova o porodici. Koje će učiti deca. Tako je, to treba deca o tome i to se čita deci. Porodični dom je u stvari najopasnije mesto u modernom društvu. Statistički posmatramo, mnogo je veća verovatnoća da će neka osoba bilo kog uzrasta, najčešće ženskog pola, biti izložena fizičkom napadu u kući nego na ulici. Dalje, društvene institucije, kao što su porodica, pravni sistem, religija, uverenja... Jer se slažete stavku po stavku da komentarišete? Stavka ima, kaže, za cilj uspostavljanje i zadržavanje kontrole nad partnerkom. Dalje... Što ste rekli? Ajde još jednom. Dalje, kaže... Društvene institucije kao što su porodica, pravni sistem, religija i uverenja i patrijarhalnog društva osnova muškog nasilja nad ženama. Znači, porodica, osnova muškog nasilja, ima za cilj uspostavljanje, zadržavanje kontrole nad partnerkom. To je potpuno suprotno cilju ove države, primarnom, da kroz porodicu poveća natalitet, koji je suštinski problem ove države. Evo dalje. Mogu ja da odgovorim? Ali ne mogu, mislim, Samo još jedno da pročitam. Kaže, seksualno nasilje nad detetom samo jedno sredstvom koje najčešće odrasla osoba muškog pola upravlja životom deteta. Šta će reći devojčica kad čuje to i ode kući i razmišlja da osoba muškog pola upravlja životom deteta i to je nasilnik kojim se služi su emocionalno i fizičko nasilje nad detetom. Znači, takve poruke se svuda, evo ja ih imam ovdje ispisane, svuda. Prva stvar s kojom ja nisam inače saglasna je da bilo šta izvlačimo iz konteksta. Znači, mora da se sagleda, to ima 700 strana, znači ja bih uvažila da govorimo o celom kompletu. Ali ako vi imate podatak da u 32% slučajeva iz istraživanja je kuća mesto gde deca dožive neki oblik seksualnog nasilja, aj mi kažite onda kako je kuća bezbedno mesto. Dobro, ali priznajte da ove rečenice zvuče veoma grubo. Čekajte, mi moramo da razlikujemo da li je istina zvuči grubo ili ne zvuči grubo. Ako vi imate podatak da je prošle godine ubijeno 37 žena od strane partnera, prethodne godine 40 žena od strane partnera, oca, brata ili nekoga, to su za mene zastrašujući podaci. I ti podaci su oni kojima mi moramo da raspolažemo, ne zato da bismo deci pravili problem života u porodici, nego da bismo porodicu gradili tako da odnosi u porodici budu drugačiji. Veliki broj situacija u kojima deca pate i doživljavaju i fizičko i emocionalno i bilo koje drugo nasilje jeste u porodici. Jeste zadovoljni ovakvim odgovorom? Nikako. Ovo su jasne reči koje deca uče. To je zamena teze. U stvari, ovakve poruke se protežiraju kroz taj program i ubacuju. Uopšte nije problem boriti se protiv nasilja u porodici, protiv seksualnog koje je ovde sada, mada je sad gospođa malo proširila, protiv digitalnog nasilja o kome je pisala gospođa. Ja sam pažljivo čitao to. Ali problem je što se kroz ove tekstove, skoro u 40% tekstova, provlače razne homoseksualne poruke, feminističke poruke i upravo poruke koje dovode do razaranja porodice. Pa prvo ono što sam pročitao, da se najčešće odrasla osoba muškog pola upravlja životom deteta. To je jedna polarizacija. Otac koji treba da bude neko koga dete voli, gde je u većini porodica tako, u ovom programu ovde se stavlja kao nasilnik. A priori. To nije tačno. Mi moramo pričati o porodici kao zajednici ljubavi, a ne o porodici kao nečemu što razara ovo društvo. Dobro, da li postoji ta opasnost da dete prepozna oca kao nasilnika?
Ako se on nasilno ponaša, zašto ne bi prepoznalo? Sad mi to odgovorite. Znači, ako se jedan roditelj, a dominantno, to je nažalost tačno, u 95% slučajeva nasilnici su muškarci. Sad mi možemo da objašnjavamo zašto i kako to. Od 5 osoba koje dožive seksualno nasilje, 4 su devojčice, 1 je muškarac. Znači, ta priča je tačna. To je na nivou notornog podatka koji mi ne možemo da zanemarimo. Ali ja mislim da muškarci treba da uče da promene svoju ulogu i da imaju, da budu stvarni autoriteti, a ne autoritet sile. Vi znate koliko puta u našoj kulturi postoji to čekaj da ti dođe tata s posla pa ćeš videti. To vam je rečenica koja je poznata. A zašto tata treba da bude taj od koga će dete da vidi? Znači, treba i mama i tata da nauče kako da se ponašaju u odnosu na dete, da imaju jednaku odgovornost, ali ne nasilno ponašanje. Red u porodici i neke granice mogu da se naprave nenasilnim ponašanjem. Veoma je važno da dete nauči sve granice, ali to može da se uspostavi nenasilnim putem. Zašto moramo da budemo nasilni? To je moje ključno pitanje. I zašto moramo da podržimo, pa dobro, to je prirodno da se tata ponaša tako, da lupi rukom o sto, da kaže, ne znam, neke ružne reči ili da ja neću ići dalje. A vi imate recimo podatak, vi ste rekli tu su neki feministički stavovi, ja prosto mislim da su to neke humane priče. Ako vi imate na svetu, to su podaci Svetske zdravstvene organizacije i različitih respektivnih institucija, 1,3 milijarda siromašnih i od toga je 70% žena. Aj mi kažite kako to, a ima nas pola. Znači, ja ne mislim da treba da sada okrenemo pa da ima 70% muškaraca, ali mi treba da imamo jednaku priliku. Slobodno su upravo, evo ja ću reći ovako, ako treba da imamo jednaku priliku, od 40 autora koji su sastavljali ovaj dokument, koji treba sva deca da uče, samo 2 su muškarci potpisani. Sve ostalo su žene. Evo, odmah imamo odgovor. Druga stvar, pa evo priča o jednakoj zastupljenosti. Tako osjetljivo pitanje, koje nije samo nasilje u porodici, u ovom dokumentu veoma obimnom se zadire u seksualnost dece. Šta dečaci imaju, šta devojčice imaju. Na više mjesta se suprotstavljaju dečaci i devojčice. Muškarci i žene se također suprotstavljaju. Nameću se u uzrastu od 3 do 5 godina deci teme seksualnosti. Nameću se u uzrastu od 13-14 godina korišćenje kondoma, šta koriste lezbejke, šta koriste homoseksualci. Da li to treba naša deca da uče pod parolom sprečavanja nasilja? Gospođa priča o nasilju, ali ne priča o desetinama strana gde se 2 devojčice ljube, dečaci ljube. Mi kao porodični ljudi ne želimo da seksualno, odnosno vaspitanje polno našoj deci se nameće. Mi ovde predstavljamo 99% populacije porodične koja jednostavno ne želi da se takvi sadržaji homo i lezbejski, obzirom da smo drugačije orijentisani, nameću nastavnicima i deci u školi. To je nasilje nad njihovim poslom i nad njihovim mentalnim stanjem. Vi kažete da znate šta piše. Verujte da je neprijatno pročitati ovaj tekst i na televiziji. Evo, svi smo ovde odrasli ljudi. Da vam kažem, to što izgovarate, to je sjajno što govorite. Upravo je to poenta. Seksualnost spada u prilično tabuiziranu temu. Vi imate decu. Šta ćete sutra da odgovorite svom detetu koje je na uzrastu od 3 do 5 godina kad se pojavljuje seksualna radoznalost? To se pojavljuje kod ljudske vrste od pamtiveka. Kad vas dete pita, a zašto ja izgledam ovako, a zašto moja sestra izgleda ovako, a zašto je ovaj ovakav, a zašto je ovo ovako, šta ćete mu kažete? Ćuti, nije te briga, saznaćeš kad odrasteš, a onda će on da ode na neki sajt, jer to je prosto deo, pa će tamo da sazna svašta.
i neprimereno i vulgarnim rečima rečeno i ružnim pristupom i neprimereno uzrastu. Znači, prva stvar je ta. Znači, kad se pojavi prva seksualnost kod dece i prva vrsta te radoznalosti, jako je dobro da vi date pravi odgovor, primeren njegovom ili njenom uzrastu, svejedno. Druga stvar koja je važna, sa 13-14 godina je veoma važno da deca znaju koje su mere kontracepcije. Znate li koliko ima maloletničkih trudnoća prosečno prijavljenih godišnje u Srbiji? 16.000. Znate li koja je to cifra? Ali ovdje je pitanje da li se veoma otvoreno opisuje lezbijski ljubavni odnos i kako se koristi određeno sredstvo, dalje od meke plastike, od kakve plastike, ja sad ublažavam sve ovo. Dobro, razumem. Kakvog je oblika, gde se šta stavlja, šta se pokriva, šta se ne pokriva. Ajmo da se vratimo ovako. Znači, ovo što ste sada pročitali i što ima još nekoliko takvih odgovora koji verovatno nisu prihvatljivi gospodinu i ljudima koje on zastupa, su odgovori na pitanja koja su deca postavila. Ima jedno 15, mislim sad. Pitaju ovo. Znači, deca to pitaju. Prva rečenica je šta je seksualnost i ceo deo koji počinje u delu koji se odnosi na nastavu biologije, počinje dečijim pitanjima i odgovorima na ta njihova pitanja. Ja samo molim da mi neko argumentovano kaže kako ćemo mi na pitanje deteta od 13, 14, 15 godina koje pita šta je seksualnost, kako se koristi kondom, šta je ovo, a šta ako me neko sretne pa me pita, šta ćemo mi da kažemo? Šta ćemo mi da kažemo? Šta ćemo da kažemo? Niko nema pravo da detetu objašnjava nešto što mu roditelj kući može objasniti i na način kako on to želi. I tekako, ja govorim, 99% ove populacije ima odgovor. Nekada odgovor i bude kad dođe vreme, objasnit ću ti. Zar vi hoćete da deca od 8 godina gledaju seksualni odnos? Ne. Zar hoćete da devojčice u 12-13 godina mora da nauče kako se stavlja kondom? Pa možda te devojčice nikada neće koristiti taj kondom, udaće se za jednog čoveka i nikada joj neće biti potreban. Ne možete vi homoseksualne stavove koji se ovde protežiraju nametati čitavom društvu i svoj deci. Postoje fakultativni predmeti, kao što su i do sad bili u školama, o nasilju, o maloletnoj delikvenciji, kroz koje se može reći deci ovo, a ne kroz ovakve reči i ovakve vulgarne izraze koje hoćete da nametnete i nastavnicima, da oni nešto predaju sa čime se duboko ne slažu. Da se duboko ne slažu, ali to je nasilje i nad nastavnicima i nad decom, a i nad roditeljima. Jer vi ovako... Nekako ne bih da ulećem u rečenicu, ali mi je jako važno da kažem ovako. Vi ste rekli zastupate stavove 99% porodice. Ja moram da se tome suprotstavim zato što to ne stoji, zato što u istraživanju koje smo mi radili i za koga zaista stojimo, učestvovali su roditelji koji su tražili od škole da se škola uključi jer oni ne znaju kako to da objasne, šta da kažu, šta je dobro, šta nije. Kao psiholog, kao neko ko ima 37 godina radnog iskustva sa decom, ne mogu da se saglasim da mi imamo pravo da od dece krijemo istinu. Imamo pravo samo da im istinu kažemo na način koji njima odgovara. Vi ne znate šta će se sutra desiti sa bilo kojim detetom. Seksualni identitet je deo opšteg identiteta. Ja čvrsto stojim iza toga stručno i profesionalno. Vi ako detetu ne date osnovne informacije, ono će saznati nešto od starijih drugara. Mi se svi dobro sećamo svog odrastanja. Uvek oni koji su stariji pričaju bajke. To možete da potvrdite. I vi dobijate neke informacije jer se ne usuđujete da pitate roditelje. Roditelji ako ih pitate se zbune. Koliko se puta dešava kad je neka scena koja je neprimerena na televiziji i saglasna sam da sadržaj nije primeren, roditelji zbunjujuće prebacuju daljinac da ne bi dete to videlo jer ne znaju kako da mu objasne neke stvari. Ali kako će razumeti sve ovo starije generacije, vaša generacija, moja generacija, vaša? Mi u školi nismo učili o ovakvim stvarima. Jesmo li u školi učili o kompjuterima? Nismo, pa sad učimo. A drugo, molim vas, nemojte da mi kažete kako će razumeti starija generacija. Ja sam deo te priče i ja vrlo spremno smatram da mi deci treba da objasnimo. I da se vratimo opet. To je uvodni deo, odgovor na dečija pitanja. To je pomoć nastavniku. Ako dete na času biologije u 8. razredu, kad se radi čovek, digne ruku i pita ga to, šta će nastavnik da mu kaže? Pa bolje je da mu nastavnik da
mora odgovor, a te odgovore su pisali doktori medicine, pisali su ljudi koji rade sa decom, pedagozi, znači pisali su ljudi koji znaju to. Ja bih voljela, može da vas zbuni to, jer mi svi nosimo neke predrasude. Ja se isto pitam šta bih radila, meni bi bilo lakše da detetu kažem, evo ti pa pročitaj, je li tako? Nego da sad sve to izgovorim. Ali mi moramo da promenimo stav. Hoću da kažem i ovo. Vi ste rekli od 40 ljudi su 2 muškarca. Obrazovanje naše je jako feminizirano, naročito vrtićko. I najveći broj osoba koje rade u obrazovanju su ženskog pola. Znači, kad se promeni taj paritet, mi ćemo moći da menjamo, jer muškarci nisu zainteresovani za tu priču. Ove kolege po meni su bile veoma hrabre, veoma motivisane i spremne da uđu u to, da objašnjavaju ulogu. Muškarci su i tekako zainteresovani za tu priču, jer naročito posle ovakvih konotacija na račun muškaraca koji se ovde prozivaju nasilnicima. Naročito gde se stavljaju devojčice i dečaci na suprotne strane, muškarci i žene na suprotne strane kroz mnoge tekstove kao suparnici. Mi gledamo budućnost porodice kroz zajednicu muškarca i žene, kroz odnos ljubavi, a ne konkurentnosti ko je kome oduzeo deo slobodnog vremena, ti meni kradeš slobodno vreme što provejava, moram da čuvam dete i da ga perem i tako dalje. Znači, takav način vodi u rasturanje porodice. Druga stvar, evo, zar vi mislite samo... Ne mogu da sprečim da učitavate nešto što ne piše. Uopšte ne učitavam. Jasno čitam ono što ste napisali. Čita šta piše. Doslovce. Pazite, znači ne čitate doslovce. S druge strane, država Srbija se sa 2 konvencije obavezala da će da obrazuje decu u oblasti zaštite od seksualnog zlostavljanja i nasilja i u oblasti zaštite od porodičnog nasilja. Vi predstavljate porodicu kao idealno mesto. Jel možete da mi odgovorite zbog čega postoje sigurne kuće u čitavoj Srbiji pa im fali prostor, a u tim sigurnim kućama nisu muškarci? Zbog čega smo promenili zakon sada pa ne napušta dom žena i beži s decom, nego nasilnik? Zbog čega se sve to radi? Mi moramo da priznamo šta postoji. Da li ovo već je rešena stvar i ovo ulazi u predmete? Ne može da uđe u predmete. Znači, obrazovni paket je namenjen nastavnicima da ga pročitaju, da vide šta njima odgovara. Da li su oni dobili te tekstove već? To stoji na sajtu ministarstva i oni mogu da pročitaju i da kažu i oni moraju da daju detetu odgovor na pitanje kada dete postavi pitanje šta je to i to, on to pronađe. Ne mora, ali ja smatram da je mnogo bolje i moje kolege i stručnjaci iz te oblasti, da je mnogo bolje da se detetu da stručno objašnjenje. Kažite mi šta ćete dobiti ako kažete ti si mali, ti nemaš pojma. Ma prvo što će da uradi da ode na internet i da ukuca na Google pretraživač i tamo da dobije koješta. Ja bih voljela da mi se jedna vulgarna reč izvuče iz toga. Tu nema vulgarnih reči. Ima stvari koje nama nekako ne prijaju i koje se možda kose s našim stavovima, koje se kose s tim šta mi možemo. Pa dobro, ajmo da radimo na sebi. Da kažemo, ajde, pregurat ću to, to ću reći. Ja mislim da se tako gradi identitet porodice. Jel biste vi mogli da izgovorite ove rečenice pred rečenice koja je pročitana, više nego vulgarnost, nametanje mom detetu i hiljadama dece, načina ponašanja, i tekako. Ako to stoji tu, gde vi imate u ovome svemu porodične vrednosti, ljubav između muškarca i žene? Samo porodicom, ljubavlju može se sprečiti nasilje, a ne konfrontacijom, osudom, razdvajanjem porodice. Vi nigde ne stimulišete pomirenje u porodici. To je tragedija. Vi namećete devojčicama od starta da su oni i dečaci suprotstavljene stvari. Vi namećete deci, evo ovde stoji, da ne daju bakama, tetkama, ujacima da ih dodiraju, jer imaju pravo da ne daju. Normalno da imaju pravo da ne daju. Jel vi znate šta rade pedofili? Čekajte da vas pitam. Asocijaciju odmah stvarate kod deteta kad ga ujak pomazi po glavi, da ne sme da ga pomazi. Pa zar hoćete sve nas da uvučete u tu priču? Veoma se razlikuje dodir nežnosti, ljubavi i dodir koji ima seksualnu konotaciju. To se jako razlikuje. Da li vi to objašnjavate detetu?
Kako da ne objasnite detetu? Zašto ste zabranili da učiteljica pomazi dete? Gde ste to vidjeli da je zabranjeno? Škole su dobile pre 2 godine ovako od ministarstva, kao ovo što ste provukli. Nije tačno. Dopis preko PP službe da nastavnici ne smeju da pomaze decu po glavi. Ma nije tačno. Direktno iz prakse učiteljice su se žalile našem udruženju. Ne, da ne govorite sa učitavanjem, da ne učitavate da neko razara porodicu, naprotiv. Ideja jeste da se porodice postavi na zdrave noge. Ja ću biti najsrećnija ako sutra za 5 godina, za 3 godine budu prestale da postoje sigurne kuće, ne dobijamo različite podatke. Ja treba da vam pokažem fotografije dece koje su roditelji istukli, ja treba da vam pokažem iskustva majki koje ne mogu da sakriju dete od pobesnelog oca. Znači, to su stvari koje vas teraju da vi pomognete deci da se zaštite, da znaju da imaju pravo da se zaštite. To vam je jako važno. I sve što radimo, ja uvek za svaku stvar mogu da vam dam podatak stručni, naučni i da stojim ne iza stava. Ja mogu da govorim o svojim predrasudama, jer sam ja kao ljudsko biće puna predrasuda jer sam rasla u neko vreme, ali shvatam da mi decu štitimo znanjem. Samo smo otvorili ovu temu i ja vas molim da u istom sastavu, čak i proširenom, i nastavimo jer je veoma važno, ali nam televizijsko vreme, zbog čega se izmenjam, to ne dozvoljava da dalje nastavimo razgovor. Samo kratko, molim. Samo kratko. Niko ne spori da postoji nasilje, o tome slušamo već godinama. Način na koji kroz ovakav obrazovni paket pokušava da se i želi da se uvede nakaradno seksualno vaspitanje našoj deci, to je problem. To je vaše razumevanje. Ne sme se oduzeti od roditelja pravo po Konvenciji Ujedinjenih nacija da sami vaspitavaju decu svoju na način koji oni žele i sve druge konvencije to kažu. Ako roditelji tako dobro vaspitavaju, zašto je država uvela državnog roditelja koji je Centar za socijalni rad? Po imenu i prezimenu, koja se bori za LGBT prava. Glavne potpisnice ovog dokumenta su njih 2. Nama u školama uči našu decu šta je seksualnost. Ja kao lekar mnogo bolje znam od vas šta je seksualnost i mogu mom detetu da je prenesem. Čekajte. Seksualnost nije fiziološka kategorija. Seksualnost je i psihička kategorija. I ja vas nisam nikad, kako da kažem, deklasirala time da kažem vi ne znate šta je to. Vi znate svoj deo, ja znam svoj deo. Rešenje je u spajanju 2 dela. Druga stvar, ja ne volim da pričam na nivou etiketiranja i ja nikad nikoga ne etiketiram jer mislim da moramo da pričamo na nivou činjenica i nauke. Ovo su činjenice. Ja nisam stigao da 50% pročitam tekst. Bili gosti ovog programa, nastavit ćemo, to je sasvim sigurno ovaj razgovor. Puno hvala. Hvala vama.